Odbornici Skupštine grada Jagodine pozvali su svoje sugrađane da se vakcinišu i da tako svi zajedno pobedimo ovu nevidljivu bolest. Danas je održana 5. sednica Jagodinskog parlamenta, na čijem dnevnom redu je bilo 11 tačaka koji su se odnosile na financije, komunalne poslove i kadrovska pitanja. Novinara je interesovao komentar predstavnika odborničkih grupa na dosadašnji tok vakcinacije u Jagodini. Ovih dana normalno prešli smo i na vakcinaciju naših građana. Formirali smo 2 punkta, sportska hala i dom zdravlja, i formirali pozivni centar sa određenim brojem telefona u kome su se građani prijavljivali za to i izjave građana su potvrdile da je to dobro organizovano i da je sve to, tako da smo do današnjeg dana praktično oko negde 5000 građana vakcinisali. To je bila, koliko ja znam, i ja se vakcinisam tom kineskom vakcinom. Mi možemo da budemo izuzetno zadovoljni, naime videli smo i po posljednjim podacima da je Srbija na 2. mestu u Evropi po broju vakcinisanih građana. To je jedini način da sprečimo dalje širenje ove bolesti i da se ne samo građani, nego ekonomija i privreda i sport vrate u jedan normalno funkcionisan, normalan život. Kao što imamo informacije, mi danas imamo oko 400.000 vakcinisanih u celoj Srbiji. I ono što je optimistično to je da smo mi jedini, da kažem, i u regionu, a i u Evropi koji imaju više izbora da građani Srbije mogu da izaberu više vakcina. Imamo kinesku, imamo Pfizer vakcinu, evropsku, imamo rusku vakcinu i kao što ste čuli u najavi da će vakcinacija biti sveukupno, da ćemo imati za veliki broj naših građana i da ćemo uspeti na kraju da pobedimo ovu pandemiju. 5000 vakcinisanih građana, što jasno pokazuje da je svest u Jagodini pobuđena što se tiče vakcinacije. Ja sam i na prošloj sednici napomenuo da je najbitnije da u Srbiju dođe vakcina, da rasteretimo ljude onih antivaksera i onih gluposti koje pričaju da će da nam rastu rogovi od vakcinacije. Pozivam sve ljude da što pre izvrše tu vakcinaciju. Srbija ima tu sreću da ima veliki broj vakcina koje je obezbedila za svoje sunarodnike i nadamo se da ćemo ovo zlo ispratiti što je pre moguće. Dobrom organizacijom naše države Srbije, na čelu sa našim rukovodstvom, došli smo do velikog broja vakcina. Pozivam sve ostale građane koji se nisu vakcinisali da se vakcinišu. Apsolutno sam upućen po tom pitanju. Ja lično smatram i naravno se neću vakcinisati, niko iz mog okruženja, ali smatram da to treba da bude lični izbor. Svako ko smatra da i želi, neka se vakciniše. Sve tačke dnevnog reda 5. sednice Skupštine grada Jagodine su usvojene.